Juče je u osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu priređen prijem za učenike prvog i petog razreda uz prisustvo roditelja. Na samom ulasku u zgradu škole učiteljice i razredne starešine prozivali su svoje đake, a potom je u učionicama održan roditeljski sastanak. Od ove školske godine uvedena je novina da će obrazovne ustanove u skladu sa svojom epidemiološkom situacijom određivati način rada sa učenicima. Trenutno su u zelenoj zoni i s obzirom da nema obolelih od koronavirusa, nastava počinje redovno i traje 45 minuta. Po preporuci ministarstva mi smo upriličili doček petaka i prvaka danas. Isto smo radili prošle školske godine. Zbog sankcija u vezi prevencije virusa korona. Petake i prvake smo podelili onako u dve grupe i odlučili smo da danas bude prijem i roditeljski sastanak, jer nam to prostori školski dozvoljavaju. Što se tiče ove školske godine, mi imamo pet odeljenja petog razreda, ukupno 66 učenika petaka koja su smeštena u tri odeljenja. Osim matične škole imamo odeljenja u Bačincima i u Kukujevcima. Ukupno prvaka u ovoj školskoj godini imamo upisanih 104 u svim objektima. Znači u Šidu, u matičnoj zgradi će biti tri odeljenja, imamo jedno odeljenje u Gibarcu i koje će, imamo mislim i kombinacije u Bačincima i imamo čisto odeljenje u Kukujevcima. Znači sve ukupno ćemo imati 6 odeljenja. Danas je u ovoj školi otpočela redovna nastava za sve đake, a učenici prvog razreda od lokalne samouprave su dobili prigodne poklone u vidu školskog pribora.